Vaš Aleksandar Saša Filipović. Čuvar noći. Mile, da li se čujemo? Aleksandre, naravno da se čujemo. Šta da kažem, hvala vam pre svega što ste pristali da budete moj gost, vi ćete u moja oba formata i imate jako lepu biografiju. Preko 2 decenije imate staža u radijskom i televizijskom novinarstvu, prepoznatljivi ste po svojoj specifičnoj boji glasa, preciznoj dikciji, sposobnosti da interpretirate najrazličitije formate od ozbiljnog informativnog programa do emotivne interpretacije književnih dela. Recite mi, da li ste vi imali nekog sa kim ste radili na dikciji? Pre nego što to sve objasnim, želim da se zahvalim vama na svim tim lepim rečima i komplimentima, jer vi ste čovek koji je uradio preko 3000 intervjua, da ne spominjemo onu čuvenu emisiju Tabloid, to je vaš pečat u karijeri, čini mi se. Jeste, pečat. Kako bi sada vi meni najavili Snežanu Mišković? Dragi naši slušalci, prvog programa radija Novi Sad, u narednih nekoliko minuta imat ćete priliku da poslušate Viktoriju i njen veliki hit Barakuda, koji je pravi energičan rock hit koji ističe onaj Viktorijin specifičan hrapav glas i onaj njen buntovni stav. Pa hajde da zajedno poslušamo kako to zvuči. Jao, kako vi to dobro najavljujete, pa uzet će vas ovde za voditelja. Da li ste vi i ton majstor, da li ste urednik, da li ste muzički urednik? Samo što još uvek nisam direktor neke medijske kuće. Ja, dobro, ali ima vremena. Pa to vam samo fali u biografiji.